svi mi pišete, ovo je, mislim, dobio sam bezbroj poruka, svi žele da obiđem El Medna gore, vidimo gdje je, šta je u šumi, hoće li se vrati. Malo prije me zvala i Fatima, pita kakva je situacija, ja evo razmišljam, bil krenuo gore, ali onaj, mislim da će sve biti u redu, nemate razloga za takve panike. To je njegova odluka, njegov mir, mora neko ode u ribolov, neko ode tamo, neko ode vamo, on je otišao u šumu. Onaj, vidjeli ste, mnogi ljudi su mu napravili u zadnjih 15 dana 1000 problema. Sve se to izdešavalo, nije mogao više da izdrži. Ono što je fascinantno, on se još nikad nije baš nešto posvađao sa Janom i Fatimom, on obično izađe, vidjeli ste, kad bi možda trebao mi, što možda i mi treba da to praktikujemo, kad je neki bela, izađi, nemoj se raspravljati, pošto pogotovo s dvije žene se ne možeš ni raspravljati. Onaj, gledajte u ovom videu šta se dalje dešava i molim sve ono ljude, zezajte se, pišite negativne komentare, ali komentare i pozivanje na linč nikako. Pozdrav ljudi! Subota je veće, treća tura teče. Ko pjeva tu pjesmu? Asi Bajrić, ona je. Joj, majka moja. Evo nas. Opet u Gornjoj Visnici, ljudi moji. Opet me prosnulis, da? Ja sam spavao, dobro, ne mogu ti reći. Ne mogu ti opisati kako se dobro spavao. Mene Arnel probudio. Ja i Arnel, danas se pakujemo, idemo, provodimo. Vidit ćemo koliko ću. 187 dana ćemo provesti u šatoru. Skoliko? 24 sata ljudi provodimo. Ja i Arnel. Ja mislim da će biti lijepo. Ponijet ćemo sebe lampu, karte, nargilu. Vrijeme se čas lijepo. Po vrijeme vidi vjetrovito je nešto, ne znam, ovo će donijeti ili kišu ili još snijega. 100% uvijek je tako ovdje u februaru. Može biti. Ako puhni vjetar mora nešto pasti, ili kiša ili snijeg. Jer februar mora svoje pokazat. Onaj. No i še je Marto med pokazovat. Te boš li spakovat. Unosak. Šta ti se pokazovat? Ne znam, spakuj mi oni roštiljski kobasica. Mio sam i svakako uspakuju, šta ja znam. Hoću roštilj potpaliti. Onaj. Sad ću prvo kafu popit, pa ćemo onda vidjet sa njim. Ja ću biti u šumi, znači, nemojte me zvat bez veze. Znači, u slučaju hitnosti nečeg onda me nazvati. Telefone vi ne koristujete. Koristit ćemo za, ne daj Bože, kaže. Za hitnosti. A, jesi drug nada. To ti govorim. Not. A tak ne koristujem. A nemojte mi pisat, nemojte me zvat. Znači, no, kako te meni budu? Idem ja da uživam. Ti, Fatima, igrajte, igrica, znači, što ćete. Ми будемо вчити таблицю умноження, будемо займатися і грати в ігри інтелектуальні. У нас посла хватає, ти за це не переживай. Постирати, поубирати, кушати, приготувати, діти, уроки. Хватає. Я не сам у нашого гречу за спалування, я не знаю, де сам. Не тобі досадно. Добре, наложимо собі ватру. I sad ne znam da li se vatra uloži unutra u šatoru, na centru šatora ili vatra. Kao nježa, pljama, to kao je zdjela je viračku tam, što bih hađa mogu da... Pa ćeš ti hađa pojani na vaš. Oj, Bože. Biće to dobro, ajde. Vi ćete ljudi svakako nas pratit. Kako mi idemo, kako mi onaj... Vedne, jel se čujemo, jel vedne? Čujemo se, brate, ja ustao, evo čekam te, Jesse. Ajde, nemoj šator zaboraviti, može. Iću ponju sam, ajde. Znači, ovu jednu Motorola ću vama ostaviti, a jednu ćemo mi ponijeti. Pošto ona fata na neki 10-15 km, može ufat, nema prezu. Ako je slučajno nestalo signala na mobitelu ili struje, nemamo mobitel, internet, preko ovo komuniciramo. Onaj, moramo se pripremiti za sve, znači.
mi moramo imati ponjećemo malu sjekiricu da sebi možemo drva napraviti, da sebi možemo logorsku vatru, onda kafu na žari, hoću kafu na žar. Uf, ovo da ne smiješ voltašnje uriksa. Onaj. Pa već ću, poslaću ti, reći ti lokalaciju gdje smo, šta smo, ako budemo negdje, da ti znaš na to mjesto doći, dođeš si ono malo prošitaš, vidiš kako nam je u šatoru, eto, prošitate jednostavno, ali bit će vam podaleko, sigurno. Je, izvinjaj, ja budu s ditmi. Ne, neću ići u šumu, direktno u šumu sad, iću možda na krajnje njive do šumi, skroz. Mm-hmm. Da smo, znači, tu da naš šuma štiti od vjetra, to hoću. I hoću negdje kod vode, da imam izvor, znaš, bistru vodu da imam. Tako eto, da, dobro. Kako god bit će nam, odlično. Znači, pratite nas, evo Arnel, evo Arnel! Ora u bauk! Jutro, dobro ste. Dobro je, šta ima? Jesi dobro jutro. Ja to sam ja tu. Šta ima? Jesi pio kafu šta? Joj, nisam pio kafu. Pa eto, popijemo kafu i možemo ići. Joj, sam se naspavao. Joj, sam druže, ali znaš, sad njima govorim, pošto ja vjetar, moramo neće ići pri šumi. Znaš, da nam šuma štiti od vjetra, a ujedno da imamo blizu drva, izvor, voda, sve da nam je blizu. Mohtele nećemo koristiti, slučaju nema signal, internet, tam vam koristimo Motorola. Njima jednu Motorola ostavljamo, ti svoju ponesi ga da imamo za komunikaciju. Može. Znaš, ako bi struje nestalo interneta i tako to. Može, kada nas može. Uglavnom, ja mislim da ćemo uživati, ponijećemo sebi roštilj, ponijećemo kafu na žari, nargilu, karte, lampu, da imamo u noći ono kad se upali romantika, brate. Ja mislim da nam neće vjetar smetati, ima malo vjetra. Pa neće prešumi. Neće. Neće, druže, ti kad zategneš one konopce i pukniš u zemlju klinove, šta će ti vjetar tu? Pa dobro, onda sam ga bitno dobro, dobro ga zategnit i zabit u zemlju klinove u kosu. Tu oti tu. Sastavljam sa ovaj šator, vidiš kako je dobar. Staj, Ana, bravo. Pa ma i mnje. Nisam našao još onu vreću za spavanje, vidit ćemo kako će nam biti. Uglavnom... Priježavaju, ja se da priježavaju. Možit ćemo sebi. Šuma je šuma, pa njima još pet ima bit ćeš. On ima meni. Mog smo poslije malo karte. Kabane jest. Pa igrat ćemo. Diki kabani, znaš, da te hlju, od eti vod, svinji da od eti vod s klikami jesti. Pa nijete. Ima? Ima. Pa znam ja da ima, ali neće mu ništa. Jes mama, jes papa. Divlje životinje, sve se boje vatre i dima. Ako ja naložim vatru kraj šatora i tu spavam i održavam vatru cijelu noć, nijedna divlja životinja da je ne znam ti koliko gladna neće doći na vatru. Nijedna. Pravilo broj 1 kad preživljavaš, znači vatra. Pravilo broj 2? Pravila broj 2 nema. Pravilo broj 2 je na... Samo vatra! Pravilo broj 2 lizeš na djeljima. Nema. Znači, bježi kud te noge nosi. To je pravilo broj 2. Vrate kući. Ljudi, vako ćemo. Imamo, evo, jutarnju neku temu. Gledajte nas u nastavku, pratite nas kako da, onaj... Kako ćemo ja i Arnel to, hoćemo mi znat uopšte, sastaviti ovaj šator? Ma hoćemo, bo kako hoćemo mi ćemo. Gdje ćemo naći lokaciju finu, da ima i drva, i šume, i voda, i... Uglavnom, pratite nas, gledajte nas. A Jana i Fatima ne kreknu svoje riječi. Jer ja idem na 24 sata, šta imaš da kažeš? Da, dođe što prijaživim da. Da dođeš, ne, bit će sve dobro, neće. Ne, ne morat, idem. Jel imaš? Dobro, ta 24 sata su godina. Jel imaš negdje lokaciju gdje da bi... No, ćemo. Jana, šta ti kažeš? Ja? Možda s vami, pa i ti. Što smo? Ja bježim od tebe da odmorim ti još sam. Misli, od minja bižeš. Što? Ja budu ohranjati tebe. Nemoj ohranjati. Staparom, sakiraj. Ohranjaj ti, pa ti imam. Fatimu ja vsijeda hranjaju, ti što ja joj nikada u žizni ne dam obidu, ni djetije, ni Fatimu. Idem ja jednostavno da odmorim i od tebe. Ну, što ja хочу сказать? Я хочу сказать, что вы хорошо отдохнули, чтобы мозг отдохнул. Ты понимаешь, вечером будете лежать, посмотри на небо, посмотри на звезды, отдохни.
Это ты знаешь, какое обалденное чувство, когда ты вот лежишь, тебя никто не трогает, тебя никто не говорит тебе на уши что-то это вот. А ты просто вот лежишь и смотришь на небо, и ты размышляешь, что-то думаешь, что-то там планируешь. Мы! Що з дуба рухнула? Це ви боїтеся павка, це боїна з їду, а вона не хто? Я? Ні. Я сам і собою, не павка. Добре, то було Jutro iz Gornje Višnjice. Pratite nas za dalje korake, pratite mene, Arnela, montaža šatora. Dok mi montiramo šator, imat ćete jedan snimak iz kuće Fatima, Jana. Tako da, gledajte nas, pratite nas. Zahvaljujemo se svima na dobroj podršci, na komentarima i lošim i dobrim, ko lajka, ko komentira, ko šera, svima hvala ljudi. Onaj, vidimo se, budite pozdravljeni. Ljepota. Ljudi, preživljavamo u šumi. Ne znam kako je ovdje gore situacija, mislim da ima ravnica. Thank you.
Ovdje imamo šumu. Tamo malo dalje ćemo imati izvor. Ovdje ćemo spavati. Vidi koja je ovo tuga. Sad kad sam vidio, ovo su nekad ljudi kosili. Sad će sve biti ušuni. Nešto prelijepo. Stvarno prelijepo. Najbitnije imamo drva, možemo sjetiti drva, naložiti. Sad ćemo sačkat Arnela, što Arnel uvijek kasnije kao žena neka. A dotad se vidimo, čujemo. Tamo skroz, vidiš sad imaš ovo ljubo. Na ovu prvu do šatora zavlačiš, čekaj mene pa ti. Tu, jasno. Thank you.
pačka.
sata. Dobro zategnu. Dobro. A? Dobro, dobro, super. Nije. A još nulić. Super. Na šta treba, ja mislim. Treba provjeriti okolo, još gdje imaju ovi prstenovi da se ovi pozabijaju. Što ga bolje učvrćimo, nama je bolje, neće ga vjetar odnijeti. Možda.
Nema. Ima dobro, što je najbolje. Ostav tu unutra, sve zakopčat ga i onda idemo dole donijeti sebi hranu, lampu, nargilu, jastuke. Idemo dobro je. Da je sve okej. Okay. Sad gasimo, idemo. Jedemo. Kusa. Joj. A dole pali se u selima svjetla. Gore ako Bog da da bude vedro, vidjet ćemo zvijezda. Ako ne, onda ćemo vidjeti munje. Jesi. Toliko. E ljudi moji, sad slijedi pakovanje. Znači, nakon što smo smontirali šator, našli dobru lokaciju, vratili smo se kući da donesemo osnovne stvari koje su nam potrebne na kampovanju. Ja sam sebi ovako stavio ovu jednu deku, malo topliju. Znači, imam deku. Nargila, isto nargila ide sa nama, to će nam trebati kad nam bude dosadno, jednostavno da se nargilica... Plinsku bocu sam ponio iz razloga unutra u šatoru, pošto nemamo neku grijalicu tu za kampovanje, odvrnemo tu, potpalimo i sav plamen koji ide grijaće. To sam već radio prije, tako da znam da funkcioniše i ona ide sa nama. Nož normalno moramo imati u šumi. Ovo su mašice od nargilice naše. Ona će ići posebno. Okus. Kocke. Vodu. Voda mi je obavezna, ja bez vode ljudi ne mogu. Roštiljske kobasice smo ponijeli duple. To si imate za logaj. Do sutra. Šta nam još treba? Fatima nam dođe sok. Lampu. Imamo solarnu lampu koja je sad napunjena. Tako kad padne mrak, jednostavno u šatoru da je razvučemo sebi, da nam gori svjetlo da imamo. Budite uz nas, pratite nas sad za sada, vidimo šta nam je Arnar ponio. Ja sam ponio većinu stvari što ti nisi, tako da znao sam da će nam trebati. Mada ovo nam neće trebati, ima isto jedan nožić, vilice, onda ova radio stanica, to će nam trebati, pogotovo da pita žene kako su i to, da se čuješ sa njima. Ponio sam nam dvije čaše, onda sam nam ponio također jedan sok da možemo piti gora kad ožednimo i kad eto, zatraži nam se jedna. Baterijica, ona će nam isto tako trebat. Po noći, upaljač naravno, dobro neću palit, uglavnom sad, punio sam jedan kiks. Dobro. E, sad tu u stvari ima voda. Dobro. Znači voda najbitnija stvar, ljudi, voda.
imam tu jedan jastuk, deka. I sad uz taj roštilj možda nam bude potreban kečap. Pošto ja volim kečap, ljudi, ponio sam nam kečap. I to je uglavnom to, eto. Onaj, ništa, mi ćemo sad onaj, ovo sve popakujemo kako treba. Čekat ćemo Fatimu da nam donese tu lampu, da nam donese još neki sokić, nešto. I idemo eto da jednostavno uživamo, da odmorimo ja i Arnel od svega ovog. Jednostavno da budemo malo sami, da razgovaramo o budućnosti, šta nas sve čeka, kakve prepreke. Kako te prepreke prijeći, prevazići. Šta bi to bilo dobro u budućnosti da nastavimo snimat. Tako da, kad se gore raspakujemo, vidjet ćete kako će to sve izgledat. Već imam dobar plan kako da vatru potpalimo. Imamo drva, vidjeli ste sami da ima drva u šumi, što je spalo suho, to ćemo da izložimo. Ali prije loženja vatre, pošto smo na, gore na otvorenom, ćemo napraviti sebi peć u krug od kamena. Znači da ona ima neku granicu gdje će samo gorit vatra i to je to, da ne izlazi iz tog kamena dalje. Da ne bi otišlo, da se požar ne proširio dalje. Tako da ćemo imati vatricu, nekad večeras, jednu nargilicu. Ako bude vedro vrijeme, gledat ćemo zvijezda i vi sa nama. Ako ne bude, onda ćete gledat mene, Arnela, kako karti igramo, a Fatima karte nam pripremi. Karti igramo, pušimo nargilicu, zezamo se, znači, ljudi, interneta nema, mobitele nećemo imat. Vidjet ćemo, hoćemo li polijet što da čitamo nešto ili... Pa možemo nešto čitati, neku priču, a možemo onaj, treba će na vatra čim rak krene padat onaj... Ne, vatra treba, sad kad je naložiš ona se više ne gasi, ma ja, samo moramo obezbijedit od kamena, peć. Ja da ne bi otišlo, proširilo se. Da ne bi vjetar slučajno iskrilo, ono odnio, ovako neće i gotovo. Vidjet ćete kako se pravi peć od kamena, znači tu moraju da imaju dvije rupe najmanje za zrak. Jer vatra bez zraka ne uspijeva, to znate. Tako da idemo jednostavno da uživamo. Arnele, kakvo je tvoje iskustvo, šta ti očekuješ? Pa nisam... Od ove noći recimo, jel ti ovo prvi put u životu da ćeš ti noćiti na otvorenom? Pa vjeruj da mi je prva noć, drago mi je, volio malo da odmorim. Jel se bojiš nečeg, životinja i tako to? Pa ne bojim, pa ja rođen ovdje, tako da nemam se čega bojat. Tu mi je drago čut. Većinom mi smo iz Višnjice i svi hrabri ljudi. Sam se Boga i žena bojimo. Tu, tu. Obavezno, obavezno. Ja sam, jesam zaboravio išta Fatima. Može mali jastuk, kako kuadno. Neću ja jastuk. Neću, jer ću skinuti sa sebe duksericu, postavit ću kao jastuk. Pa možeš. Neću, zato ću ponijeti neki džemper malo topliji plus dukserica. Jer znam šta je šator, koliko god da imaš vatru ispred šatora unutra, uvijek hladno. Spavio sam u šator upo ljeta pa sam doživio da mi je zima, ono, baš je bilo zima, jutro ono svježe. A koliko si noći proveo u šator? Najviše dvije. I kakvo je iskustvo? Jel sve bilo nešto ovako sad? Prelijepo nešto, tad smo imali veći šator, nas je četiri bilo, slavilo se 1. i 2. maj, ono, bilo ljepota. Jednostavno, uživaš. Pa ja uživam. Samo nemoj misliti ni na šta, nemoj misliti na ni nekakve gluposti, Facebooka nema, Instagrama nema, ja sve probleme, TikToka nema. Znači, tu smo ja, ti, igramo karti, ložimo vatru, idemo po drva. I tako to. Gledat ćemo da apsolutno internet nikako ne koristimo, jer idemo da odmaramo od interneta, od svega ovog, idemo da odmaramo. Znači ja ću staviti odmah, čim krenem gore, stavljam mobitel na avionski način, to je to. Stavit ću ja, ne. Imamo radio stanicu da se možemo čuti ovdje s kućom.
da vidimo kako smo, šta smo, gdje smo. One imaju evo ovdje jednu, Jana Fatima, preko nje komuniciramo, a Arnel preko Arnelove. Tako da ćemo biti 0 do 24 dostupni samo ovdje u ovoj kući i to je to. Mi se, onaj, ljudi, nadamo da ćete pratiti, da ćete komentarisati, da ćete uživati, barem malo da ćete uživati, ja jedno ločimo sigurno. Komentarište i vi, kako je vama to sve izgledalo, da li je to sve bilo, ono, da li je bilo nešto što, što smo trebali, a nismo. Jednostavno komentarište, dajte svoje mišljenje, šta smo trebali uraditi, a mi nismo to uradili. I šta vam se sviđa kod nas, tako da što smo mi uradili, što on kaže neke nedostatke što smo trebali možda ponijeti ili gore u rad dok smo bili, tako da sljedeći put kad budemo da znamo, pošto meni je isto tako prvi put, ti si već bio, tako da... Sam se oslobodiš, čak vam snimamo noćne zvukove šume, jer znam da će dobro biti svakakvih zvukova, tako da ćemo i to snimiti. Imašte sve, da li na kanalu Hajpa TV, da li na kanalu Arnela ili Elmedina, uglavnom bit će ti snimaka za, da sve pokrijemo, sve tri kanala. Vi nam uživajte, pratite nas i gledajte nas.